evo, uz svo razumevanje, empatiju koju pokušavam da iskažemo prema osobama sa oštećenim vidom i slepim osobama, mislim da niko od nas koji vidimo nije potpuno svestan težine života koju oni vode i prepreka koju svakodnevno moraju da pobede. Jer mi koji dobro vidimo svet oko sebe, stvarnost, opažamo očima, nesvesni činjenice da je neko tog bogatstva se odrekao na rođenju i u toku života ostao bez mogućnosti da sagledava svo bogatstvo šaranila lepota putem očima. Zbog toga sam i želeo da na sekund doživim taj svet koji oni, u kom oni provode ceo svoj život i mogu da vam kažem da je to jedan strašno hladan, mračan, opasan svet i baš zbog toga, baš zbog iskustva koji sam danas imao i ja lično, a verujem i celo ovo društvo mora da pokaže i empatiju i odgovornost da pomogne ove ljudi, jer ne znam da li ste svesni da na svetu skoro 300 miliona ljudi slabo vide ili su slepi, a u Srbiji ih ima više od 10.000. Dakle, to je jedna ozbiljna brojka i svakodnevnim aktivnostima treba da radimo na tome da njihov život učinimo lakšim. Kada je u pitanju lokalne samouprave, naša saradnja sa udruženjem slepih i slabovidih je izuzetno dobra. U prethodnom periodu smo radili na zajedničkim projektima iznalaženja načina da se njihov život učini lakšim, tako što smo uklanjali arhitektonske barijere, uzvučili smo semafore, a u poslednje vreme radimo na tome da nabavimo određenu količinu informatičke opreme koje će njihov svakodnevni život i druženje u njihovim prostorima učiniti lepšim i bogatijim. Danas smo uručili laptop na koji će se instalirati specijalan softver koji će omogućiti slepim i slabovidim osobama da se putem interneta vezuju sa svojim udruženjima iz celog sveta i da lakše čitaju uče, a od naredne godine imamo jedan ambiciozan projekat koji će omogućiti slepim osobama besplatan taksi prevoz. U svakom slučaju podrška se sigurno neće odnositi samo na 15. oktobar, nego će ona biti kontinuirana. Hvala vam.